Studiram dizajn zvuka i muzičku produkciju na Akademiji umetnosti i rešio sam da upišem ovo zato što se bavim muzikom dosta dugo i to mi je vremenom iz hobija preraslo u profesiju. Inače, atmosfera na Akademiji je odlična, profesori stvarno imaju jedan originalan pristup predavanjima, vežbama, svi smo angažovani na projektima, neki malo više na dizajnu zvuka, neki na muzičkoj produkciji. Ja lično više sam posvećen muzičkoj produkciji.